gledalci, pratite predizborni program televizije Pomoravlje. Čast mi je da danas u našem studiju pozdravim gospodina Vladimira Orlića, predsjednika Skupštine Republike Srbije u prethodnom sazivu, visokog funkcionera Srpske napredne stranke i kandidata za narodnog poslanika na predstojećim izborima 17. decembra. Dobro večer, dobrodošli u studio televizije Pomoravlje. Dobro večer i vama i svim gledalcima i hvala na pozivu, veliko zadovoljstvo biti ovde. Inače, odmah da vam kažem, u sve ovo što ste na početku naveli, ovo poslednje je najvažnije. Dakle, to je svojstvo u kom sam i ovde večeras, predstavljam izbornu listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. I to je, ne samo meni lično, to je za celu Srbiju najvažnije u ovom trenutku. 17. decembar, izbori i siguran sam naša snažna podrška izbornoj listi koja kaže da Srbija ne sme i neće da stane. Evo danas je sreda, usred srede, praznik je bivše republike, 29. novembar, je li tako? Tako se pogodilo. Tako se pogodilo, nekada se to slavilo, ali da krenemo od neke spoljne politike liste koju vi zastupate, koju predstavljate. Kako je spoljna politika Srpske napredne stranke u budućnosti? Politika koju vodimo ne samo u tom pogledu kada reč o međunarodnim odnosima, nego u svakom smislu, jeste ona politika koju je lično postavio i koju predvodi u našoj zemlji prethodnih godina predsednik Republike Aleksandar Vučić. Zbog toga izborna lista Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, predstavlja upravo tu politiku. I to je, da vam kažem odmah i vama i gledalcima, jedina lista koja predstavlja tu politiku. Da vam ne bi neko drugi govorio sutra, pa mi smo isto ili mi smo slično, pa mi ćemo to da radimo zajedno u budućnosti, potpuno je svejedno za koga glasaš, apsolutno nije svejedno. Jedina lista koja garantuje da ćemo mi i u odnosu sa drugima, u odnosima spolja, da vodimo samo svoju suverenu i samostalnu politiku, jeste lista Srbija ne sme da stane. Odnosno ona koja nosi ime predsednika Srbije. Sve drugo vam je nešto potpuno drugačije, da ne kažem suprotno tome što ste već gledali u prošlosti kako i na koji način bilo. Dakle, pošto ste pitali pre svega za tu vrstu odnosa, svi danas znaju kako izgleda naša državna politika. I ona uvek stane u onoj rečenici da Srbija jeste zemlja na evropskom putu koja vodi računa svojim tradicionalnim prijateljstvima i partnerstvima. Mi se toga ne stidimo, mi to sa ponosom kažemo svima. I istu tu rečenicu govori predsednik Srbije Aleksandar Vučić i u Vašingtonu i u Pekingu i kada dođe ovde neko iz Rusije ili iz Evropske unije bez ikakve razlike. To je naša politika i upravo je tako uvodimo. Onda sećate se kako to izgleda kod svih drugih. Dakle, s jedne strane, naravno, da to i tako i našoj državnoj politici ne može da konkuriše niko. Jer prosto ništa bolje ne postoji. Da nađete čoveka na ulici da ga pitate može li nešto pametnije da smisli, nema. Da nađete bilo koga od ozbiljnih ljudi, da se i politikom ili međunarodnim odnosima čim god hoćete bavi na ozbiljan način, reći će vam ne postoji bolje za našu državu, za naš narod, optimalnije. Ali onda ćete da vidite da smeta nekima da budemo uspešni, pa i na tom planu. I uvek je tu najgore, ne ono što vam misle ovi iz polja koji nisu zadovoljni, realno nisu srećni što jedna mala Srbija uspeva da digne glavu, da pokaže da je samostalna, ali i da bude uspešna i u ekonomiji, u infrastrukturi, pa da onda i prestiže neke za koje je projektovano, valjda zamišljeno, da oni moraju da budu bolji od nas u svemu. A mi sa tim nešto nismo saglasni, nego hoćemo da se takmičimo, pa onda ih u nečemu i prestižemo. E, onda vidite, nisu srećni oni. Ali za njih, da razumete, oni imaju svoj interes. To znamo, to poštujemo, mi imamo naše, mi ćemo našima da vodimo računa. Ali se zapanjite svaki put kad vidite, mislim tu na ove beskrajno i bezobzirno neodgovorne političare iz bivšeg režima, da su oni u stanju da budu protiv sopstvene države. Zašto? Zato što su nezadovoljni činjenicom da je ne vode oni, nego da je vodi Aleksandar Vučić. Pa tu svoju patološku već mržnju projektuju sa Aleksandra Vučića i na Srbiju na čijem se čelu nalazi. I onda su bili u stanju čak i da pokušavaju da u realno teško vreme, kad vidite ceo svet ima more briga, muka i zbog teškog rata na istoku Evrope, ali i drugih razloga, svi se bore i sa inflacijom i sa nestašicom cena, energenata, pitanje bezbednosti je svuda muka, mi uspevamo da u tako teškim uslovima naš brod vodimo između hridi i tesnaca, tako da nas najmanje što mora očešu i da se izvučemo u najvećoj meri. A onda vam dođu, to ste videli za prethodne izbore, ovo iz bivšeg režima i kažu, ne, ne, nije to tako, vidjet ćete vi, Vučić će da promeni svoju politiku, pa samo sačekajte da prođe izborni dan, pa ćete da vidite kako će on odmah da uvodi sankcije Rusiji, da radi suprotno od onoga što je rekao. A ne, mi rekli, mi ne učestvujemo u tom režimu zato što mi ne smatramo to ispravnim i smatramo da je naše pravo da to kažemo i da se na taj način ponašamo. I šta se desi?
Svi ti koji su pokušavali državu da sabotiraju i na tom pitanju, i ne samo tom, sad su ti isti tražili, videli ste u pismu, da se uvode sankcije Srbiji, zato što je na njenom čelu Aleksandar Vučić, pa je on valjda kriv za sve, i nikad neće da kažu da nam narod na Kosovu i Metohiji muči Kurti, nego okrivili Beograd i svog predsednika. E, ti isti su vam pričali kako će Vučić da menja svoju politiku nakon prošlih izbora. I šta se desi? Ne promenimo ništa. Ni dan posle izbora, ni mesec, ni šest, evo još malo će dve godine da bude okruglo. Mi svoju politiku ništa promenili nisu. Nismo. Dakle, danas je, da to čuju vaši gledalci, ako neko to možda ne zna, Srbija je jedina u Evropi. Jedina u Evropi koja po pitanju sankcija prema Rusiji ili bilo kome drugom i dalje čvrsto i postojano sama vodi svoju politiku i ne učestvuje u svemu onome u čemu učestvuju svi ostali. Jer svi ostali, kao što ste videli, pod pritiscima, nalozima, neki dobrovoljno, sve to u redu, ali rade onako kako im se kaže. A jedna mala Srbija i dan danas odoleva. Pa ima li išta veće? Ima li šta značajnije? Ko bi drugi mogao da uradi nešto više od toga kad više ne postoji? Ne samo u Srbiji. Kao što vidite, u Evropi ništa više od toga ne postoji u smislu sopstvene i suverene politike. Dakle, na to možemo da budemo ponosni. Ali oni koji su lagali i optuživali Aleksandra Vučića, počevši od Ponoša, ovih ostalih tamo lažno levih prozapadnih, ali i ovih desničara, videli ste i ove zavetnike, Dveri i tako dalje, svi su lagali na taj način. Oni svoju politiku promenili, pa su počeli da govore otvoreno dan posle izbora, Ponoš koji je optuživao Vučića, ne sad, on kaže, treba da uvodimo sankcije Rusiji, ja sam za to. Pa to govore i ovi zeleni, i ovi žuti, i Dragan Đilas lično, i Marinika Tepić, svi koji su tamo na toj gomili, otvoreno se za to zalažu. A lažni desničari, samoproglašeni, kažu, hoće da prave vladu protiv Vučića zajedno sa ovim prvima, sa ovima koji su za otvoreno otvoreno traže uvođenje sankcija Rusiji. Pa koji ste vi onda najveći Srbi na svetu i kako sami za sebe kažu, veći Rusi od samih Rusa? Ako hoćete sa njima da pravite vladu, da idete protiv Vučića koji je postigao nešto što niko u Evropi nije. Tako da u tom smislu vidite da nikakve tu ideologije nema, nikakve politike nema na našoj sceni i to je za ovaj 17. decembar važno da ljudi vide. Sve je to samo grabež i novac. Na jednoj strani to vam je ovo što Đilas ima i što pod svojom šapom drži sve živo, a na drugoj strani jedina politika koja znači i u odnosu sa svim svjetskim silama, ali i u regionu i gde god hoćete drugo, da mi vodimo svoju politiku, o svojim interesima vodimo računa i samo svoj narod slušamo, to je politika Aleksandra Vučića. A inače, da mi imamo dobre odnose sa svima i da su sa svima neuporedivo bolji nego što su bili u vreme ovih bivših, to mi je potpuno jasno. O to vam važi i na unutrašnjem planu. Dakle, hoćete, možemo šta god hoćete da pogledamo, nema oblasti u Srbiji u kojoj, ili u politici u kojoj danas stvari nisu samo značajno bolje nego što su bile u vreme ovih što im ne valjaju Vučić i Srbije. Sećate se, Jugoslavija se nekada graničila brigama kada sve one republike, odnosno da, zemlje koje se okružuju. Da, kad se krene da pravi se. Da li su te naše brige sad veće ili manje od brige Srbije? Drugačije vreme. Mi smo kroz Otvoreni Balkan, koji je također naš projekat i sa ponosom govorimo da je to ideja, inicijativa predsednika Srbije, uspeli da napravimo neke važne promene, pomake, da to bude pre svega korisno za našu državu, da nam naši građani osete boljitak, mi zarađujemo više, ali to da važi takođe i za one koji učestvuju sa svoje strane, kao Severna Makedonija i Albanija. Sad, obratite pažnju, niko ne bi rekao da je uopšte moguće da postoji bilo kakva vrsta dobrih odnosa između Srbije i Albanije, zbog teške istorije koje smo imali. Pa smo i to uspeli da promenimo. Tako da, i kada su uslovi teški, ako vam nije strano da zasučete rukave i da pokušate da napravite nešto, onda su i promene moguće i to ne važi samo za ove odnose. Vi kad pogledate bukvalno bilo šta, rekao sam vam, setit ćete se iz glave, svaki čovjek će da se seti 5 ili 10 primjera zašto je smatrao da je neverovatno ili nemoguće, pa smo negde uspeli da pokažemo i da postignemo. Počevši od, ne znam, autoputa, vi od Josipa Broza čekate da neko najzad završi koridor 10 punom dužinom, pa je dočekalo tek sa Aleksandrom Vučićem. I pokazali smo da to može. A ne da bude samo priča, a ljudi digli ruke, više se niko i ne nade da može da se savlada Klisura, da se izgradi autoput celom dužinom u punom profilu. Pa ste onda slušali decenijama da su pričali, ne znam, od okretnice, ove obilaznice oko Beograda, preko autoputa Miloš Veliki, pa do nove pruge. Samo neke priče, obećanja, a da se ništa ne desi. E sad imamo i onu obilaznicu i novu stanicu Prokop, ali imamo i autoput Miloš Veliki, ali imamo i novu prugu koju nismo imali, znate od kada? Od 76. godine. Jedan jedini kilometar nov pruge nije izgrađen od tada. To ljudi ne znaju. Nekima je verovatno
zanimljivo kada to čuju da se toga podsete, ali pogledajte samo ovo, ovo hoću da pokažem vašim gledalcima. 0 km. 0 km nove pruge, toliko je ukupno izgrađeno u našoj zemlji od 1976. kad smo radili prugu za Bar, pa do ovih godina kada Srbiju predvodi Aleksandar Vučić. I sad će neko ko je u to vreme bio na vlasti, a svi su bili, naređali se svi živi u svim mogućim međusobnim kombinacijama, da vam kaže, ne valja država koja je izgradila posle, evo računajte koliko tome ima, 50 godina još malo, 108 km pruge, ali ne bilo kakve, ove nove na koje ide super brzi voz. Sad svaki čovjek može sam kupi kartu, sedne, vozi se 200 na sat. Na pruzi u Srbiji. Ne negde da gleda to na televiziji, na kablovskoj da ima u Francuskoj ili da ima isti takav ili bolji voz u Kini. U svoje Srbiji to imate. I ne treba to više niko da vam objašnjava. A da ste pitali ljude je li to moguće, pre 10 ili 20 godina, ne bi vam niko rekao tako lako, da, da, može sigurno, nego bi rekli, ba nije to za nas to. To mi nemamo, mi smo tad imali mnogo veće muke i probleme, nismo imali mnogi bilo gde da odemo na posao, a kamoli da se bavimo tim, da li ćemo da se vozimo prugom 200 na sat. Rekonstrukcije, pogledajte koliko je urađeno. 30 km, sramota jedna, rekonstruisano onih i onakvih pruga koje smo imali za sve decenije vlasti, ovih bivših, partija bivšeg režima. Pogledajte šta može Srbija i koliko to može da bude drugačije. Preko 800 km rekonstruisane pruge može da se uradi i urađeno je već kada se to radi na ozbiljan način ili kada to radi neko ko Srbiju zaista voli, o tome razmišlja i hoće to da napravi. Ali to sve spada u one stvari koje nekad su vam delovale kao naučna fantastika, sad smo pokazali da to možemo da uradimo. Ovo moram da vam pokažem, odavde počinje sve. Dakle, ovo je nešto što mora svaka vlast da pokaže. Koliko ste ljudi imali zaposleno u vaše vreme, koliko ste ostavili. I onda kad vidite to, onda vam je jasno sve drugo. Jer kad vam negde ljudi rade, idu na posao, ne samo da su zadovoljni i oni i njihove porodice imaju čega da žive, nego imaju dakle da se tamo plati neki porez, neki doprinosi, pa može i država nešto da radi dalje. Ovi iz bivšeg režima, ovi što su vam samo pričali i obećavali, kule i gradove nikad ništa uradili nisu, osim za sebe i svoj džep. Od tajkuna Đilasa pa redom. Ovoliko su zatekli ljudi zaposlenih u vreme kad su došli na vlast. Ovo su nam ostavili. 500.000 zaposlenih ljudi manje. 500.000. Zašto je to važno? Jer će oni da vam govore da vam sada nude ponovo povratak u to vreme kad su bili na vlasti. Pa da ljudi samo razumeju, da mogu to da sagledaju, šta im tačno nude? Nude vam povratak u doba kada je 500.000 ljudi za njihovog vakta ostalo bez posla, oni ništa nisu radili. A ne valja im kaže kada vi uradite suprotno. Dakle, 550.000 više zaposlenih koje imamo danas u Srbiji, to vam je ovo ovde, što smo uspeli da napravimo od one katastrofe koju su nam ostavili sa stotinama fabrika koje je lično otvorio Aleksandar Vučić, kažu nije dobra Srbija i ne treba ljudi da budu zadovoljni. Pa ne, mislim da je samo značajnije, neuporedivo, značajnije bolja ona Srbija u kojoj 550.000 više ljudi ide na posao i koji primaju platu za pošten rad svakoga meseca redovno i kojima je ta plata sve veća. I ne samo da nam plate rastu zahvaljujući ovome, nego kroz ono što činimo za svoj budžet, mi možemo da podižemo i penzije. Rekli ste 29. Šta je meni prvo palo na pamet kad ste pomenuli datum? Da je sutra 30. novembar. Znate zašto? Jer sutra ide 20.000 svakom penzioneru. E, to je njima, njihova država, današnja ova, obezbedila. To je rezultat one ozbiljne i odgovorne politike koja njima vodi računa. Koja ima i odakle iz koji sredstava iz kog budžeta da to isplati i hoće to da radi, stalno tome razmišlja i zato će da ide u januaru. Novih 14,8% rast penzija trajno, novih 10% ili više, rekao je dvocifreno predsednik Vučić, rast za plate, tako da ćemo mi da nastavimo da podižemo i plate i penzije dalje, jer to je ona vrsta politike ili ako hoćete ona politika koja vodi račun o tome da za ljude samo neki rezultat morate da napravite i da taj rezultat bude pozitivan, da se krećemo u smeru da svega imamo više. Zato što ti, Aleksandre Vučiću, jedan kreten, bre. Bolesnik. Politički nekorektan. Neiskren. Bahat. Besprizoran. Destruktivan. Samoljubiv. Radioaktivan. Slep. Banalan. Prevarant. Da uvatimo idiota, da mu otkinemo glavu. Ovo sledeće, ovo mi je priča o platama. Plate, je li tako? Da, ovo mi je ta priča o platama. U eurima, je li tako? Jest. I put Srbije je evropski put i mi težimo za nekim evropskim platama, svakako
ovo se najlakše računa ovako, inače, kada konvertujete u dinare, nećete da primetite da je razlika u odnosima nešto drugačija. Od 2012. na ovamo nećete. Znate zašto? Zato što je stabilan kurs, ovako. Da povučete liniju oštru, da se posečete na nju. To nikada nije bilo. Ali to vam je pokazatelj stabilnosti. Da vi 11 godina imate praktično miran, stabilan kurs dinara prema evru. To nikada nije bilo. U vreme onih iz bivšeg režima, za 4 godine, taj kurs, ako se sećate, sa 75 dinara za evro otišao na 117. I vi ništa niste uradili, ništa se nije desilo. A samo na osnovu toga vi shvatite da imate trećinu plate manje. Kako, zašto, nikom nije jasno. E tako što ste imali nesposobne ljude koji su pritom i zarađivali na svemu tome na vlasti. E sad, da računate u evrima ili dinarima nije neka velika razlika zato što ćete da zaključite isto. A zaključak je sledeći. Od ovoliko, to je bila prosečna plata koju su nam ostavili. Mi smo stigli ovde. Pogledajte koja je to razlika i kakav je to skok. Mi u decembru očekujemo da će 840 evra, 830 da bude prosečna plata zabeležena, da je isplaćena u Srbiji. Dakle, pogledajte samo da li su ovi brojevi tačni, vidjet ćete da je sve pod konac. A zašto je ovo za nas bitno? Dakle, da se vidi i šta smo napravili što se tiče razlike, odnosno koji rezultat moramo da branimo, ali i kuda idemo dalje. I kako će to da ide dalje ako nastavimo državnu politiku koju vodimo danas. I o tome nedavno govorio predsednik Srbije, rekao je ovo što smo uspeli da postignemo kao trend za rast plata i penzija. Nas vodi do sledećeg, 2027. godinu, dočekujemo kao državu koja je prosečna plata 1400 evra. Uporedite sa njihovih 330. Kao država 2027. u kojoj je prosečna penzija, tu i minimalna zarada, 650 evra. Evo, uporedite sa onim 200 evra penzije i 150 minimalca koje su nam ostavili ovi iz bivšeg režima. Pa da vidite onda zašto neće nikada da govore o politici na ozbiljan način, što neće nikada da govore o rezultatima, jer znaju da tu nemaju šta da traže. Nego će sve što umeju da urade i kažu da bude samo drvlje i kamenje po Aleksandru Vučiću i gledaj što možeš više da slažeš i što više da uvrediš i da pretiš da ćeš da mu radiš ovo ili ono i da vređaš i njega i njegovu porodicu. Zašto? Jer o rezultatima, politici i sadržaju da kažeš nemaš ništa. I gospodine Đilas, vaš je problem u tome što ste toliko novca pokrali da se više ne zna. Na svakoj seriji, na svakoj reklami koju će sada nam puste, pustit će i vaš taksimetar od kucava. Moje su, gospodine Đilas, ruke čiste. Sad ćete da čujete zašto je krađa. Zato što se koristi pozicija direktora Narodne kancelarije. Pravi monopolska pozicija. Svi ostali su uništavaju. Znam od kada ste direktor Narodne kancelarije, od pre 5-6 meseci. I od tada ste prebacili 10 firmi, gospodine Đilas. Od tada ste 10 velikih firmi prebacili da se oglašavaju preko Narodne kancelarije. I preko Borisa Tadića, koji ode pa hvali Dragana Tomića Simpa, da bi Simpo morao da krene da se oglašava preko vaše firme. Simpo, pa 6 firmi ostali koje dolaze da se oglašavaju preko vaše firme. Koji 6? Pa razni firmi, pročitat ću vam sva. Evo vam ga ugovor, gospodine Đilas. To je najveći lopovluk. Ja svoje prve pare napravio 2005. godine, na kraju te godine. Na kraju te godine, 2005. je jedan sekund u toj emisiji bila puna cena 1000 sabatima 600, a ja sam plaćao 28. Znači ja sam tu zaradio puta 20 i nešto. Ja sam na 2004. uz uzdah otišao u politiku. Celokupnu tu priču o napretku, definitivno, mešaju se odnosi Srbije, Evrope, Srbija, Rusija i naravno Srbija, Kosovo i Metohija, zaštita naših interesa na Kosovo i Metohiji i konačno formiranje zajednice srpskih opština ka čemu se teži. Kakva je politika Srpske napredne stranke i liste Srbija ne sme da stane? Dakle, znaju ljudi ko se jedini, ali bukvalno, doslovce to shvatite tako, jedini bori za naše Kosovo i Metohiju i za srpski narod koji živi u našoj južnoj pokrajini. Jedini je to radio Aleksandar Vučić. Sad, da ne bude to je nešto što sam vam ja rekao, pa sad vi da mi verujete ili da mi ne verujete. Znaju to pre svega najbolje Srbi na Kosovu i Metohiji. Ako pogledate kome ide njihova podrška, koja je plebiscitarno za predsednika Srbije, onda vam je jasno, oni sami najbolje znaju ko se za njih bori. U kojim uslovima da se bori, da vas na to ne podsećam. Dakle, kako smo nemoguće stanje potpuno vezane ruke zatekli, naravno zbog onoga što su nam radili ovi spolja koji su nam otimali deo zemlje, koji su pravili takozvano nezavisno Kosovo i koji su nas napali 99. godine
potpuno mimo bilo kakvih međunarodnih normi javnog prava, baš ih je bilo briga, uradili su to onako zakonom jačega. Ali ko jedini ukazuje na to i o tome govori? Pa prvo Aleksandar Vučić, niko drugi, jer je on to rekao i pred Ujedinjenim nacijama, pred očima celog sveta. Da su srušili međunarodno pravo upravo u slučaju Srbije 99. godine, pa onda 2008. godine. Tako da ovi što se sad hvataju za glavu i kukaju kako mnogo vole suverenitet i integritet raznih država, pritom misle pre svega na Ukrajinu, pa onda pričaju dalje, sa njihovim licemerijem ih suočio Aleksandar Vučić, nije niko drugi. Ali da se u tim nemogućim uslovima koje su nam dobrano zamesili i ovi koji su bili iz bivšeg režima na vlasti sa svojim sramnim, dakle, potpuno poslušničkim, podaničkim ponašanjem, a trgovali za sve to vreme samo sudbinama ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji, da su nam oni to tako ostavili, to ne mora takođe da se objašnjava. I kroz puštanje Kurtija i kroz puštanje braće Mazreku, 1800 terorista UČK, koje su radili samo da se dodvore strancima, kako to priznaju ovi iz DSS-a danas, i kroz ćutanje na pogrom Martovski 2004. i kroz ne ćutanje, nego moljakanje stranaca da 2008. ono proglašavanje nezavisnosti samo malo odlože. Pazite, ne da kažu nemojte to da radite, nego samo odložite malo da mi zadržimo fotelje, a posle radite šta god hoćete. Pa onda, u interesu sigurno ne našem, nego u interesu onih koji su se u Prištini obradovali, od sreće verovatno šampanjac otvorili, kad smo napravili onaj debakl pred Međunarodnim sudom pravde, sve su to bili oni uslovi koje smo zatekli. I onda u tim nemogućim uslovima Aleksandar Vučić se bori. I jedna stvar sam rekao, da ne bude ja nešto nekoga ubeđujem. Samo nek ljudi sebi postave pitanje. Ko je i kada obezbedio da bilo koja država povuče priznanje takozvanog Kosova? I svi znaju kako taj odgovor glasi. Niko pre Aleksandra Vučića to nije ni pokušao. Ni pomislio da pokuša jer su se samo dodvoravali ovima koji su bili kreatori nezavisnog Kosova, ovi koji su veliki i moćni na strane države, mislim, naravno. A onda on rešio ne samo da pokuša, nego to uspeo da uradi. Nešto što je na nivou čuda da postignete, da odete do neke države, objasnite naše pozicije i oni kažu u pravu si. Potpisat ćemo ovde, šaljamo ti depešu da smo mi na vašoj strani, ne priznajemo ono što smo prethodno priznali. To je na nivou čuda. Iako svesni pod kakvim će pritiscima da budu od ovih velikih sila koje sve vreme natežu na stranu nezavisnog Kosova. E, da to uradite, jednom to je čudo, a neko to uradio 28 puta. 28 puta, uspeo u tome. To je uradio Aleksandar Vučić. I onda ništa dalje ne mora da vam objašnjava niko. A da su uslovi teški, jesu, ali mi moramo da vodimo račun o našem narodu jer nema ko drugi. I mi moramo za njega i njegov interes da se borimo, jer ponovo, ko će ako nećemo mi. I to ćemo morati da radimo i kroz dijalog. I dok se busaju grudi ovi samoproglašeni desničari koji kažu ako vodiš dijalog, ti si onda izdajnik, ti si ne znam šta. Dakle, ti koji optužuju čoveka koji se jedini bori, koji se izborio za ono za što oni nisu smeli ni da pokušaju, ti vam u isto vreme otvoreno kažu, oni hoće da prave vlast sa Đilasom, Tepić, Zelenovićem, Lazovićem, Grbovićem i svima ostalima, koji kažu otvoreno za njih je Kosovo nezavisno. I sad, ovaj iz DSS-a, ovaj iz Dveri, ovaj iz Zavetnika, ovaj što hoće da obnavlja Kraljevinu, oni su veliki Srbi koji će da brane Kosovo tako što će da prave vladu zajedno, tako su i rekli, sa ovima koji kažu za njih je Kosovo nezavisno. E onda vam je tu jasno kako stvari stoje zaista. A mi dijalog moramo da vodimo jer na taj način ozbiljno i odgovorno čuvamo život svakog deteta u ovoj zemlji i sudbinu svake majke, svake porodice. Čuvamo mir. Jer samo ako sačuvamo mir, mi imamo uslove da možemo da se bavimo svim drugim. I ovim platama, i penzijama, i putevima, ako hoćete i zdravstvenim ustanovama. Vidite ovo, ova nula, to vam je rezultat ovih lažnih levih, lažnih desnih, koji svi zajedno hoće da jurišaju na Vučića i Srbiju. Iz bivšeg režima, koliko su ukupno objekata za zdravstvenu zaštitu radili? Bolnica, kliničkih centara, ambulanti, bilo čega. Ništa, nigde ništa. E, vidite, ovo je rezultat koji smo mi napravili. Tako da, tih 147 bolnica ne podrazumeva se kao i ništa od ovog drugog. Ništa od ovoga nije nešto što je neko na srebrnom poslužavniku doneo pa nam predao, servirao nam, nego smo za to morali da se borimo. To onda moramo i da sačuvamo. I zato 17. decembra svi hladne glave, pamet u glavu i da odlučimo da li hoćemo da nastavimo da i u ovom pogledu i na ovaj način jačamo, kao i u svakom drugom, da vodimo računa o sebi i svojim interesima i kako nama da bude bolje ili ćemo da dozvolimo da nam opet vedri oblače ovi koji nisu radili za ljude ništa, ali nemaju problem da prave
vlast i vladu i šuca rogatima ko treba, ništa to nije ni sporno ni strašno, nema tu politike nikakve, nego samo da se negde ponovo stavi neki milion u džep. Ili neka stotina miliona, ako pitate Dragana Đilasa. Kad je reč o Kosovo i Metohiji, dobro. Vi ste rekli prošle godine na pitanje da li postoji za vas opcija priznanja nezavisnosti Kosova, odgovorili ste, postoji sve. Ne, da vam objasnim nešto. Dakle, mi smo za Kosovo pozvali Srpsku naprednu stranku da napravi sednicu nakon događaja u Banjskoj. Ali ja vas pitam, ne pitam vas za Srpsku naprednu stranku, ja vas pitam za vas. Mi se nismo bavili priznavanjem Kosova. Vi ste rekli prošle godine, 30. januara 2022. godine u emisiji Utisak nedelje, na eksplicitno pitanje, da li postoji za vas opcija priznanja nezavisnosti Kosova, vaš odgovor glasi, postoji sve. Na stolu je u smislu međunarodne zajednice, u smislu politike, sve. E, ono što ja želim da vam kažem jeste... Da vi stvarno mislite da građanima nije važno kako ćete vi politiku voditi po pitanju Kosova i Metohije? Zato i pričam. To je po svim istraživanjima najbitnije pitanje za građane. Ne bih se složio da je najbitnije pitanje pozicija... Ali ste spremni za priznanje lažne države Kosova kao nezavisne? Mi ćemo vidjeti šta su do sada doneti, šta je potpisano. Znači, postoji ta opcija iz vašeg ugla? Postoji sve. Znači, postoji sve na stolu. Kroz ovu priču dotakli smo se i unutrašnje politike, odnosno ekonomije, izgradnje, infrastrukture. Definitivno putujete po Srbiji, razgovarate sa ljudima. Kad im kažete zastupam listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, kako im poruku šaljete, da li oni to razumeju, na što se to odnosi, kako oni reaguju? Razumeju ljudi, naravno, to ste mogli da vidite, čini mi se, još onog dana kada su izbori raspisani, koliko je ljudi, i to svuda u Srbiji, bukvalno svuda u Srbiji, u rekama hrlilo ka mestima gde su se prikupljali potpisi i podrške za tu političku listu, za tu izbornu listu, Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. To je bilo nešto neverovatno, ja mislim, više od 90.000 ljudi je došlo u nekom roku od 3 ili 4 sata da svoju podršku da. Tako da ljudi to razumeju i reaguju na taj način. A zašto Srbija ne sme da stane? Ne morate nikome da objašnjavate. Pa upravo zbog toga da u njoj ima više života. Upravo zbog ovih bolnica koje smo uradili i koje radimo dalje. Upravo zbog odgovora na pitanje sa čim ćemo da se i lečimo sutra ako hoćete, sa kojim sredstvima, na koji način, od kog novca i ko će to da radi. Dakle, sve su to razlozi da nastavimo onu politiku koju vodimo danas. Jer da počnemo od toga, ko je na hiljade zaposlio i lekara, i medicinskih sestara, i tehničara, to smo radili mi. To je ova politika obezbedila. Videli ste nedavno sve one koji su bili angažovani za vreme borbe protiv COVID-a, da su im ponuđeni poslovi za poslovanje na neodređeno vreme ovde u Srbiji svoje da mogu da rade i ostanu. Videli ste da stalno dižemo te plate. Da vam ne govorim da će plata medicinske sestre u januaru da bude bezmalo 100 evra više današnja, od onoga što je nekada bila plata lekara specijalista. U vreme ovih što govore sve najgore o državi današnjoj i koji ne vade Aleksandra Vučića iz usta i kojima je jedina politika, ajde mrzi Vučića, kaži nešto protiv njega i njegove porodice, uvredi mu majku, napadni mu šestogodišnje dete, a između napada i sve ostale, samo ako nose njegovo prezime. To im je jedino što imaju da ponude Srbiji danas, ali onda kad je trebalo nešto da rade, onda ih nije bilo briga da li će medicinska sestra da ima platu 280 evra, primjera radi, lekar specijalista 580, pa danas kad je i jedno i drugo puta 2,5, onda će da kažu to ne valja. A nama je dobro što imamo danas i mamografe, i magnetne rezonance, i ultrazvučne aparate, da obezbedimo mnogim mestima koja to nisu imala. I tek ćemo to da radimo, vidjet će ljudi i da guramo dalje, ali tu je moralo da se na neki način obezbedi ta promjena odnosa. To je promjena politike je donela. Da neko danas brine o tome, da se pita gde nam to nedostaje, šta možemo za ljude da uradimo. E, radeći tako, razmišljajući tako, jedna mala Srbija danas može da bude ponosna, što je možda jedina zemlja za koju znate uopšte, da je obezbedila da vi one najbolje i najskuplje lekove na svetu možete danas da dobijete besplatno u svojoj zemlji. To su ljudi videli, nekada se podrazumevalo, toliko košta da ti ne možeš na taj novac da računaš, ko zna kako ćeš da ga prikupiš, pa ćeš negde morati da ideš u svet da dobiješ lek koji košta 1,5 milion ili 2 miliona evra. Sad ste to videli i kroz najnoviji program budžetske podrške, da mi to kupujemo i onda možemo da obezbedimo za našu decu ovde. Ja ne znam mnogo veće i bogatije zemlje od nas, da li imaju nešto slično. Tako da, i zbog toga Srbija naravno ne sme da stane, mora to da sačuva, jer sve to, i putevi, i bolnice, ako hoćete ove plate i penzije, sve to može da nestane jako brzo, da ljudi nemaju oko toga dilemu. Za čas posla može da se sve to izgubi, da nam ga očerupaju, ponovo sruše i unište. Ove političke
snagi iz bivšeg režima, ako im se ukaže prilika za to. O čas posla. A država nije igračka, pa da je damo nekome u ruke i da za svoju zabavu i sobstveni hir uništi ono što su stvarale mnoge generacije i ovo što smo prethodnih godina teškom mukom napravili svi zajedno da dozvolimo da nam tako bud zašto potroši. Zbog toga Srbija ne sme da stane, nikako ne sme da stane, Srbija mora da nastavi da gura još snažnije dalje. Opština Ćuprija stipendira učenike srednjih škola na deficitarnim zanimanjima, stipendira dobre studente. Juče smo prilikom potpisivanja ugovora u opštini sa roditeljima te dece, čuli od predsednika privremenog organa da bi trebalo uskoro da krene isplata 10.000 novih za srednjoškolce. Da je Republika obezbedila ta sredstva. I to je i predsednik Srbije najavio pre, čini mi se, 2 ili 3 dana. Dakle, da sada sagledali smo i tu na koji način možemo meru da preduzmemo i našli, rekao bih, odličan model za sve srednjoškolce, da sada ide po 10.000 kao direktna podrška države. Radili smo to, sećate se, i za decu do 16 godina nedavno. Uz ovo što ide penzionerima sutra, 20.000, ide i još 10 za sve koji primaju socijalnu pomoć, bit će tu i za negovatelje. Od januara, kao što znate, trajno povećanje i plate i penzije uz ove programe jednokratne podrške, ali sve to možete kad radite ozbiljno, kad se ponašate domaćinski, kad, da stvari kažemo ovako vrlo jednostavno i na plastičan način, nije vam prioritet kako samo da što više ukradete i da se samo time bavite, a nikad brigom što možete ljudima da pružite i ponudite. Ja vam ne pričam što je prioritet bio nekada ovom tajkunu da 619 miliona evra natrpa u sobstvene džepove, pa da baš tada, možda baš zbog toga, niste mogli ni da pričate o tome da država pomogne nekom detetu ili da pomogne nekom koji je đak ili njegovoj porodici ili penzioneru. Dakle, vrlo je to povezano. Kad su gledali samo koliko da ukradu, nije bilo ni para, ni budžeta, ni puta, ali je bilo po njihovim džepovima. E sad vidite, kao što može put, tako da možemo da pomognemo i deci, i đacima, i studentima, i studentske kartice, kao što penzioneri imaju sada svoje penzionerske kartice, ali sve ovo drugo što država danas obezbeđuje, i to radimo i na centralnom republičkom nivou, ali naravno velika je uloga lokalnih samouprava. I gde god ima načina da se tu kapaciteti prošire, da ojačaju, mi to radimo i onda odatle možete mnogo toga da uradite, što je takođe ljudima važno. Evo pogledajte na primjeru Ćuprije, i danas možete da govorite o važnim objektima koji su urađeni ili se rade, ne znamo da rekonstrukcija Doma kulture koju toku, ali imate i rekonstrukciju obdaništa, jel tako? Pa onda sale za koncerte u muzičkoj školi, jel tako? Pa onda rekonstrukcija trga, pa ivičnjaci svuda, pa bulevarski prilaz od autoputa, pa sve do spomenika sa kružnim tokom, čuo sam treba još jedan kružni tok da ide. Pa pogledajte puteve, pogledajte koliko se asfalt ulaže. U poslednje 2 godine, čini mi se, kroz programe koji se tiču samo toga, više od 20 km i ide sad još 15 km dodatno na to. I onda kad vidite šta sve ljudi mogu da urade, onda vam je jasno koliko su nas samo bezočno lagali kad su nam pričali ne možemo mi ništa, ne može Srbija, ne može nijedan deo Srbije, sve su opštine osuđene da budu negde na dnu životnog lanca, da cela Srbija mora da bude gora od svih ostalih, svima da gleda u leđa, a podrazumeva se da biti opština u Srbiji podrazumeva da si siromašan i bedan i da nemaš ništa. Dakle, koliko su nas samo lagali, vidi se na osnovu toga. I onda kad vidite šta sve možemo da uradimo, koliko smo neke stvari promenili, onda ljudi znaju, nastavit će i država sa svoje strane da podržava, pa ćemo da uradimo gde nedostaje rekonstrukcija i opšte bolnice, to će svakako da bude pitanje za Ćupriju ovde, ali da radimo i drugu infrastrukturu kao što je ona vodovodna, kao što je kanalizaciona. Sad i to radimo kroz projekat Čiste Srbije svuda i uvek pričamo o desetinama kilometara neke infrastrukture koja se negde već pojavljuje, negde dolazi. Ali danas to dolazi. Danas nije pitanje hoće li, nego kada će. A nekada niste smeli da odgovorite pouzdano na pitanje da li će ikad. I da li je to uopšte tema? I znali ste za mnogo toga da nije tema. I kad onda sagledate šta taj domaćinski odnos znači i odakle vi crpite mogućnost da sprovodite lokalne politike, pa 10 godina da uzmete kao neki vremenski prozor, šta mislite koliko je smanjeno zaduženje na nivou opštine ovde? U procentima sigurno 4 ili 5 puta. 4 ili 5 puta. Kad se radi postupno, staloženo, domaćinski se odnosi i upravlja, onda to može toliko procentualno da se smanji, a u apsolutnom iznosu sigurno trostruko. A onda u isto vreme gledate i koliko su vam ljudi zadovoljni i kako ljudi žive,
kakve su im plate, jer to vremenom takođe samo raste, pa kažete u odnosu na ono što smo imali nekad, da bude dvostruko bolje, ipak je neki pokazatelj nekog rezultata, je li tako? Tako da, ima mnogo načina da vi ove dobre stvari o kojima smo pričali, koje se tiču naravno i lokalnih politika, ali i onoga što je ljudima važno, možete da dodatno podstaknete, ali pre svega ono što se negde podrazumeva. Kad ste neuspešni, onda ako imate i na lokalu i na republičkom nivou istu zajedničku politiku i da onda tu može da se radi timski. Samo to daje puni pravi efekat. Bilo šta drugo nije dobro. I, odnosno, ne može nikada da bude na taj način i toliko dobro. Ćuprija imala dobru konekciju i sa izvršnom i sa zakonodavnom vlašću. Tako je. I zato nam je važno da to zadržimo svuda. Dakle, da tu politiku koja znači stalno guranje za još boljim rezultatom, stalna borba da se taj rezultat pokaže i da neke stvari pomerite korak napred svakoga dana, da nju nastavimo svuda, u svakom delu Srbije. Jer samo na taj način sve zajedno ima smisla i cela Srbija ima perspektivu. Jer radeći tako, znate šta smo uspeli da postignemo takođe? Da danas, vidite, neki mladi ljudi se izjašnjavaju, kažu, ja hoću u svoje zemlje da ostanem, ja hoću ovde da živim. Negde se podrazumevalo u nekim prošlim vremenima, refleksno će odgovor da bude, ja samo gledam kako da odem odavde. A onda kad se ode, da to bude uvek karta u jednom smeru. E sad vidite, razmišljaju mladi ljudi, ja vidiš, ovde ima fabrika, primjera radi, vi imate dve koje su veoma važne za čitav ovaj kraj u prethodnih nekoliko godina. Znači, mogu da zamislim da ću negde i posao da pronađem, pa i ovi moji iz kuće rade i komšiluk je zaposla negde. Dakle, nije onako beznadežna situacija kao u vreme kad je pola miliona ljudi ostalo bez posla, sećate se. I niko ništa nije radio za njih. Onda kaže, vidim, ovde imam sad i dobar put. Ne moram da to gledam samo kada upalim televizor. Pa kažem, gde se podrazumeva da su dobri putovi? Švajcarska. A Srbija ne, to je nešto drugo. E sad vidite, kad možete da se provezete svojom zemljom, pa na primjer krenete ka Grčkoj, da sa ponosom zaključite, bolje je ovaj naš autoput, bolje je išao automobil na našem asfaltu. Pa onda i tu vidite, to su sve razlozi da čovjek kaže, ima ovde života, ima ovde, ne dodajem tako loših uslova za život, mogu ja sebe da zamislim ovde, mogu ja zamislim da ja ovde ostanem, pa da ovde jednog dana ja svoju porodicu formiram. Dakle, u tom smislu perspektive da ima, a to opet gledaju neki naši koji su u nekom trenutku otišli. Pa onda možete da pronađete sigurno tu i tamo po neki primer nekih ljudi koji su rešili da dođu u svoju Srbiju i da ovde nastave da žive. Dakle, to je ono što daje smisao svemu. Jer samo ako budemo imali ljudi, sve ovo drugo nekome će da služi. I onda ima poentu. I tom politikom kojom smo krenuli, na taj način da vraćamo život Srbiji, ja mislim da jedino dajemo pravi odgovor na velike pitanje i velike izazove. A to podrazumeva da mnogo radite i da se uvek za rezultat borite. Još ovo ću da vam pokažem. Koje su to razlike kad se borite za rezultat? Ono tamo gde je bilo nula izgrađenih novih pruga, nula izgrađenih novih bolnica. E, kad nije nula, onda je u najboljem slučaju ovako. Vidite ovo malo, ovo sitno što se nalazi na dnu. To su bili ukupno kilometri izgrađenih autoputeva punog profila. Za vreme ovih što samo psuju majku Aleksandru Vučiću i napadaju mu decu, ali da govore o rezultatima neće nikad. Neće zbog ovoga, jer je to njihov rezultat. I koliko? 10 ili 11 puta više nego sve ovo kad se sabere ovamo. E to vam je rezultat države koja danas vodi računa da rezultat mora da pokaže. I to se odnosi na autoputeve u ovom trenutku. A vidjet ćete možda iduće godine ovo vreme, zaključit ćemo mi da smo ih napravili najviše ikada. Više od bilo koga, ako računate i stari Jugoslaviju. Je li to onda Srbija na koju ljudi imaju razloga da budu ponosni, da to nije onako neko emocionalno osjećanje bez pokrića, nego nešto sa dobrim razlogom, rekao bih da jeste. Treba li Srbija da bude tako uspešna na taj način da gura dalje? Na to će ljudi takođe da odgovore 17. decembra. Ali važno je da znaju, ako im je odgovor da, to hoćemo i nadalje, to onda znači da podržavaju izbornu listu, Srbija ne sme da stane i da glas daju predsedniku Aleksandru Vučiću. Ako neće to, sve ostalo, znači glasat će za Đilasa ili direktno iz ove neke njegove prateće varijante i njegove pomoćne liste. Ali suštinski između te dve stvari ljudi će da se opredele. I ovo me donose odluku. Nastavljamo li ovako ili ćemo sve suprotno toga? Gospodine Orliću, neka to bude poruka biračima za 17. decembar. Neka bude poruka da obavezno na izbor izađu. Svaki je čovek tu, ne samo gospodar svoje sudbine, nego one koji se pita za celu Srbiju. Vi svojim glasom odlučujete
da li ćemo da idemo dalje u budućnost ili ćemo da dozvolimo da nas u prošlost vrate. Vi donosite sudbonosnu odluku i za sebe i za svoju porodicu, ljude koje poznajete, koje volite, ali i sve drugi u ovoj zemlji. I zbog toga svoj glas svakako iskoristite da kažete hoćemo li dalje u dobrom smeru, na pravom putu, ili ćemo da dozvolimo da nam sve ovo što imamo neko drugi smota u svoj džep. Ja sam siguran da će ubedljiva većina ljudi, razmišljajući na taj način i glasajući za svoju decu i za svu drugu decu u ovoj zemlji, poslati jednu poruku, a to je da Srbija ne sme da stane. Hvala lepo na razgovoru. Hvala vam još jednom. Gledali ste predizborni program Televizije Pomoravlje.